Hvala što si došao. Stvarno nisam znala kog bi drugog nazvala. Pa mene, naravno. I molim te, Biserka, da od danas bude tako do vječnosti. Ako ništa drugo, bar me nasmijavaš. A znači, muš ti pravi probleme, a? Da ga treba iskući. Jako si duhovit. Neozbiljno te pitam, da treba slomit mrcinu ili ne, a? Ne. On je danas već dobio svoje. A je li, dobio je po tamburi, a? Da. A od koga? Pa, kaže da ga je prebila moja kolegica s blagajne. Ja, kako laže. Znaš šta, ma ne mogu organski smisliti te folirante. Evo, tu me hipofiza odmah zaboli. Da, pričaj mi o tome. A znaš šta, možda se on bavi nekim mafijaškim obračunima, kriminal i te stvari, a? Martin, ma daj, molim te, ne. Kakvi? E, moja Biserka, što si ti naivna. Čovjek nikad ne upozna drugog čovjeka do kraja, znaš, draga moja? Da, da, shvatila sam to. Nego vidi, pa aj malo sjedi da popijemo jedno pićence, a? Šta, ovdje? E pa, ne moramo ovdje. Znaš šta, znam ti ja tu u ovome gustišu jednu klupicu, pa možemo tamo sjesti. Nešto popit za naš novi početak. Ja ne znam baš, za početak, znaš, nisam baš imala ni kraj. Tako da sad moramo prostit s tobom i ja moram ići. Biser, kako odeš, ja ću patiti. E, nadam se da će se do proljeća proći. Biserka, nemoj me zajebavat! Misliš da sam lud, a? Mogu ja biti još luđi moj kuliti? Biserka! Tebi treba kad sam glupa. Biserka! Pa nisam ja još poludio, Biserka! Mogu ja biti luđi? Biserka! Pa nismo na olimpijskim igrama, Biserka! Stani malo! U majku ti što si brza! A misliš da sam lud, a? Biza sa lud! Sad sva koljena polomim, a? Ne, nije potrebno. Kosti ću te polomiti! Nije potrebno, na, samo mi dozvoli jedan mali telefonski razgovor. Ma šte li ti dozvolim, joj, sad ću ti... Jebuj! Šuti! Tu, šute. Joj! Halo, policija, možete, molim vas, što prije doći? Upale krivnjak, upravo me napao manijak. Da, molim vas, požurite. Te boli, a? Boli, te jako boli. Jako boli. O, baš mi je žao, jako mi je žao. Ali vidiš kako ti ja djelujem na sve muškarce, baš na sve. Biserka, što u glavu, Biserka. Znači, tako agresivna, joj.